Svi spremni? Da. A joj, već! A joj, nemoj još! To je ta ekipa, to su skupe tri. To mi je žao, brate. Čak i meni je žao. Se osjećaš kao Avatar? Iz filma Avatar, ni iz crtanog. Jo. Kreneš da benduješ, brate, ovu zemlju napraviš kao nešto. Toliko mi je dobar porad siću davio. Da. Dali su sve ogužili, brate. Bitno da mi pazimo da ne posečemo veliko drveće, pazimo na prirodu. Gde su pazili prirodu? Gde stvarno, gde? Au, brate, nema ništa. E, koja ograda i dalje stoji? Znao sam da je neuništiva. Ni bagere, ne može ništa. Tak je ograda, nikad neće biti pobeđena. Miljana, kako tebi jedan dan se bilo, kako se osjećaš? Mene je žao njih. Skupi su naš dom. Jel, šta će ti najviše faliti s kampa? Sve. Ja sam ovdje radila za džabe, brate. No, nešto oko sam znoja prolila ovdje. Šta bohanj, ja sam radila sve, brate. Kroz naš kamp ne mogu ni da prođem. Nema stola. Nema ničega. Tiče, ovaj auto, gledajte da vidite moj sound effect. Znači, Luka ostaje bez glasne žice za dva mjeseca, brate. Koji je plan, Saki, ti si najstariji kao pogledica? Da li možda pogodiš šta ja želim sići? Da spavaš? Ne, brate. Kući su na drvetu. Vidiš da gledam movies. Nema Saki Bokana, ovo je bukvalno savršena prilika da napriš. Jel da? E, ja sam o tome razmišljam. Nijako da te spreči. Da se ja pitam, ja bi ga protrao vuda. Ajde da podignemo ovo gore, ja i ti. Mislim da je vuda najbolje. Gledajte, ovo su ljudi. Daj se od sebe, Saki. Saki, perdon mogu. Šta ste sad uradili? Početak je biđan. Samo da sediš na kući. Ha? Ajde, na rame mi stani drugo mogo. Sam se smej, joj. Pa smijem. Kada ona siđe, molim vas. Ako ćemo ovo drugo, maj. Aj malo, Saki, ti fali. Pa idi prema sebi, siđa. Idemo ikati, Saki. Ja se osjećam kao. Ali nemoj dalje. Jaz, bić! To treba vama, ne mislite. Sad već možeš siđa, sad je lagano. I'm gonna die, bro. Get up, bro. Zaglaviš nam? Čekaj, moram napraviti pauzu crkati. Aj, oj, brat. Sviđa mi se to što smo bukvalno podigli drvo i onda ćemo sad smislimo kako će stoji. Totalno naopako radimo, skroz. Evo, iz propalog kampa od Vukova pridonosimo ovaj stub. Je to glavni stub? Pa to je nama bio za kuću. Sve u redu. Aj, jec. Ti to skloni da mi ne pao na glavu, ajde. Pazi na to glavu. Aj. E, čekaj da se ja pomerim. Sada vuć! Zadržimo ovo. Hajde, ja to ne udvalite. Ajde, spavno, da utopamo zemlju da bude stabilni stup. Zadaj špagu ono. Nemoj snimati, drago sam sramota me. Nemoš da presječemo ni ovu sekiru. Ne mogu, brat, ne znaš. Aj, uj. Oh my god. Stupa je sekira, brat. Uspio sam. Da će pričasti ovaj sezonci, bar malo. Šta radimo, Miljana? Tražimo veće drvo. Tražimo neko veliko drvo. E, ja mislim da je ovo dobro. Ne misliš, valjda ovo tu veliko. Pusti ga, pusti pa se. Šta stalo niste pomrljeli pola metra? Ma, znam nego da smislim. Moćiš nositi oba. Koja oba? Da ti možeš to? Da digam na rame. Nemoj samo ti nosi, ja ću na rame. Pa nije fair, ja na rame. Ajde, odem driz na rame. Opa. Ajde. Opa. Očeo se kao da smo neki patuljci u rudniku. Čekaj, treba si na drugo rame. Kakav limbo. Evo ga, Saki. Aj, pauza. Gde ste razvijosti? Oh my god. Ovo je bilo jako teško. Šta hoću ja da nosim? Tam i tu žena. Dobar plan ste naša, nema šta. Dobar plan smo doneli. Da nije sve white shot.
Ovo će biti jako dosan. Kako ga možemo učiniti zanimljivim? Cece mnogo šansa. Daj da podvučimo nešto ispod. Aj pilajmo. Aj ti si najveća cura ovdje. Možeš. Aj. Ali ovo teško. Mislim, nije teško, ovako je Dari spaj. Šta je bilo, što nešto se zastaviš? Ne, gledam koliko je. Šta je bilo independent žveno? Pilaj, sine moj! Ne posustaješ? Ako prepilaš sve ovo, svak čast. Neće. Ne, probao sam. Ne prepilaš sve ovo, imat ćeš 100.000 lajkova. Daj da pilam. 100.000 lajkova. Smash that like button. Smash that like button. Smash that like button. Smash that like button. Tam da ubacim jedan mim, znaš ako mi sprozivo je jedna fan stranica. Za moj palac. Ispao sam bukvalno sisica. Ajde više. Šta piše 100.000 lajkova? Ajde vidimo koliko to drvo staro. 1, 2, 3, 11, 12. 300 godine. Znači 300 godine. Ući kao za ovo tvoje neuro. Gurni. Uhvati ću. Aj se. O, e. Dobar. Šta je najbolje? How did I do this? Tučemo ovo. I to mi se desno. Ovu tanku smo koristili za stub, a ovu debeli smo stavili kada bude prepreko, znači mozga nula. Popunjavamo rupu malo, pošto sam previše ispod. Je dobro? I eto! Nije, još malo, još malo. Aj sad. Stavi bolje. Treba nam god su neki stub u 120 kg, poznaš jednog? Evo ga tu. Na lijevo strane. Ja da sam čekao. Gdje? Pa ti sa svake lijevo. Ajde stupe, sad vi zemlji. Uuu, dobro, nisam dobio nazvu. Ajoj. Sve pod kontrolom. Odlično. Ili se svaki opravio sekiru? Tata, nema gledati ovaj video. Sigur? Can't get my ears dirty, bro. More than this. Sam treba ova prekrat. Oh, hi, didn't see you there. Ljudi, žete, da umrete! Testiram izdržljivost ovog drveta popreku, sad ćemo ja svaki zajedno da se okačimo. Aj, oj. Vi kako se skrije? Neće. Ako je nas dvojicu izdržalo, brate, 500 kila izdržalo. 220. Tak, ima bar 110. Koliko imaš? 106. Znači, 126. 126. Znači ima 104. 104. Smršao sam, viš ako nosim crno, onda se mršavije. Sad će Dario random da seče drvo. Imam pitanje, gdje je WC? Tamo u kukuruzima, piše WC, vidiš kad odeš. Aha, okej. A vi stvarno ima znak WC? Aha, pa da, vidiš. Tamo onaj levo ti je muški, a desno ženski. Dario ta huzu random drvo i seče. Strašno. Ćao ljudi, danas radimo unboxing kamere. Ali unboxing nije kao ono iz kutije, nego... Možete kupiti maske na super.com, sve shop. Možete kupiti šta god od naš shopa, nije nepotrebno, možete samo maske. Ako kupite zvukove, što zvukovi su najbolji. Akcija ide do kraja ovaj sezone, šume. Vidite, Dario uzme random za kucava i ekseru drvo, znači strašno. Niko Dario, kad ga neko iznervira. Test. Very nice. Zbojim šta hvala. Dobro je, no? Da. Ćao, mogu da kupim moj telefon, ali mogu da ne kupim, samo da ovaj, da se menjamo. Možeš. Da mi daješ. Dario, pate mi. Ča zdeš? Ja ti dam sekiru, ti mi daš moj telefon. Može. A možemo se menjamo da ja tebi ne dam tvoj telefon, a ti meni daš sekiru. To je onda smrt. Sounds like a great deal. Aj, ti mi pokaži mi telefon i ja ću ti onda dati sekiru. Ran. O ne, Luka mi ukrao njegov telefon. Dobrošli na ovu epizodu. Luka i Got su najzanimljiviji ljudi na svijetu i najbolji mimeri. Prva epizoda, prva sezona. Najcool ljudi na svijetu. Stavi mi baklju u ruku, to nemoj zaboraviti. Samo ti, samo ti.
Znači, Miljana i Nata pokušavaju da rasterete jedno ogromno drvo, dok ja ću da ispilam ovo. Ne znam kako ću to uraditi, ali sad ćemo da vidimo da li će da ide. Znači, odustali smo od onog velikog drvca zato što smo našli već jedno srušeno slične veličine, ali ima ogroman koren. Tako da, Miljana, pokušajte da ispila, mada... To je znoj, ljudi moji. Kao da ljudi nikad nisu vidjeli znoj. Za nekoga ko nema sredinu... Joj, Miljana, šta radiš? Doći, noći. Ok, posle ovoga idemo da ispilamo ono tamo drvo. Pazi, pazi, pazi. Samo ga cepni. 3, 4. Evo ga, pazi, malo to cepni. Svaka čast. Uzmi malo, uzmi malo. Omaga, Jelena! Miljana, si živa? Ja, dva. Evo ga. Svaka čast. Ja ipak nisam odustala od drveta, samo sam dovela jecu da mi pomogne. Koga svađamo se oko pile? Ja se legit bojim, ja ću se odaljeti polako. Ovako bih se da krenem da sam se polako. Zašto vi sećate ovako, a drvo ide na usranu? Koliko smo pilu? Što radiš ti? Ajde, još nešto malo da vuknem. 3, 4, 3, 4, Ja, što radiš? Stani. Eto malo pilu. Zaglavljena je. U fullu je zaglavljena. Cicio! Ajde, napite sad tipu u 3, 4, 5. Evo ga, evo ga. Evo ga. A, dobro je. Look at all this power. Evo, nosim Luka, ja isto. Aaaa! Poč prvi. Aaaa, Luka rekao da je neke slabe. Oh my god, spusti, pop. Trenutak koji sam ja dugo čekao, verovatno i ostali, a verovatno i vi. Prvo solo takmičenje. U sljedećem epizodu ćemo imati 3 takmičenja, iz koja ćemo imati 3 pobednika koji će proći u finale. Svako takmičenje će biti takmičenje izdržljivosti. Danas je takmičenje koje ste već vidjeli u serijalu, koje je propalo pa nismo željeli da je propadne, pa ćemo danas da ga uradimo. U pitanju je stojanje na jednoj nozi. Danas pobednik može biti samo jedan. Svi su ubeđeni da oni mogu da odnesu pobedu i da odu u finale. Kroz svojih 200.000 godina života sam sreo jednog tipa koji stoji na nozi ceo svoj život. Oda mi njegovu tajnu. Da li mi možete pobediti? Luka, zašto misliš da će ti baš pobediti? Zašto neće pobediti? Aj, pokušaj da pobedim, daću sve od sebe. Ako umrem, to si ti kriv. Miljana, zašto ćeš ti pobediti baš? Potrudit ću se i daću sve od sebe, ali neću pobediti jer tu će biti varanja sigurno. Nema varanja. Ja verujem u sebe, ja mislim da je samopouzdanje najbitniji deo. I ako verujem u sebe, ja ću pobediti. Ako ja i ona ostanemo, ja ću ili se jedna ovako... jedna onda su ga kao obe jedce pobedile. Da, razumeš. Može, tako da ona možda pobedi umjesto mene. Može, može. Spremna ko zapeta puška. Meni cilj da pobedim Luku samo. Znači, ako pobedim Luku, to je moja pobeda u životu. Dobro. Ne znači kad ti pomislim, ja ću da pobediti. Ja ću samo dan sve od sebe. Ljudi, trenutno se nalazimo na srušenom kampu od kornjača i današnji test će biti pravi test strpljenja i izdržljivosti. Baš ono što jesu kornjače. Svi spremni? Da. Ojoj, već! Ojoj, nemoj još! Ti se psihički pripremile. Može. Ajmo. 3, 4, sad. Oh my god. Znači imam problem da stojim i na dve noge. Mora samo se smirite. Što pre smirite, to će biti lakše. Donate. Nata ispala? Da! Stavno je nekako! E pa ja ne znam, ja sam se onako lijepo stala i odjednom se nekako krenula ovako uuuu, da gubim ravnotežu. Ne znam, gledala malo ovako okolo u tebe, ti to nešto i ode ja. Ja sam obukao my Isis. Ne bude što udobnije. Ja mišljam sad uzem Nacinu poziciju, malo je ravnije zemlje. A joj već im boli stopalo. Aaaa, boli! Može, može. A sad stavim nogu. Bilo je dobro, nisam se bojao, mnogo bolje, ali samo bio sam zbunio, pa onda... Izgubio si ravnotežu, a? Nije to, nego ovaj, spustio se mnogo dobro što bi se zbunio, nešto. Našao sam poziciju. Listovi mi gore, znači nije mi dobro. Statik takmičara, ne mogu da ih gledam. Iako ih gledam, izgubit ću balans. Moram biti strpljiv. Samo tako mogu pobediti. Ima onako granica, tačno znam, to sam naučio kad sam išao na trčanje. Kad guraš sebe, postoji određena granica bola i kad tu granicu bola pređeš, ona ti je bukvalno sve u glavi. A polako listovi već počne da me bole. Nešto, da li je neravno? Ne znam u čemu je problem. Dolazim do te granice bola. Fore samo da ignorišem. Tum, tum. Omoga, nema me zasmijati. Idi na tu maminu. Na to da koncentriš igra. A, mene neću da se gledam. Neću da se pogledam. Ja pala kao razgledam okolo u vas i... Siće, za sad najnestabilniji. Meni jako loš ide. Ubedljivo imam najviše kilograma. Ovo je zunije stvar za mene.
Kako vi stojite ostali? Stojimo. Stojimo. Jel vas bole noge? Pa ono, utrnule su. Ne! Ostali se svi dobro drže. Milena nam sad već, ono znate, nema slezinu. Imamo se će ja prvi ispasti 100%. Svaki mi iskreno iznenađuje. Znači, odbaljuje me list, nemam uviše, znači naš koliko me boli. Ti ću ispao? Nisam. List me ubija. I mene. A šta me boli? A, jesno. A da skačeš sam. Zapela za šugavo drvo, ja ne mogu. Zapela si? Jece ispala. Ne mogu da veram. Jece od tako ljuto na sebe. Ali što je druga jeca? Šugavo! Drvo! Ne! Jeco. Ja sam jako razočarana u sebe. Ja imam samo pouzdanje, malo manje. Zato što stala sam na ono drvo i onda mi malo zglop. I onda sam pala, ali... Ovo je više psihički nego fizički. Ma šta nije psihopšta? Opa! Saki je odustao? Sve sam se iznenadio sa 8 minuta. Iskreno i sebe. Ja mislim da će biti jedan od najboljih. Al, dobro, na moju starost i moje godine, moju fizičku neaktivnost, bol u kolenima i nogama, ja sam sasvim zadovoljan. 8 minuta, vrh. Ostalo nas je četvr. Ostali izgledaju kod ih ništa ne boli. Ja umirem od samog početka i držim se. Kao moja taktika. Koja? Daš sebi easy, I am the tiger. Tako me boli stopalo. Ako mogu naći neku novu poziciju, me ne boli. Ju, kako tako možda se izgledaju? Užasno se osjećam. Jel, kako se osjećaš to? Iskreno? Pa ne znam. Ja sam navikla na jaki trening. Stvarno želim da dam sve od sebe. Da se srušim od bola. Skok, skok, skočimo i zapevajmo. Iskreno, početka sam mislio da ću biti na kraju sa Gocom i sa Jecom. Tako da bi Ljena mi zanadila. Uskoro ću početi plakati. Ja već plačem. Ne mogu. Nemo, gotovo. Ja sam zadovoljna. Mislila sam da neću završiti 2 minuta, ali kad sam vidjela Nacu da je pala, rekao, okej, to je to, idemo dalje. Miljana ispala. Ako mogu još Gocu da pobjedim. Mada Goca ne trepće, a nije Jeca. A ja se previše patim i zato odustajem. Ne. Ajoj. Ko danas pobedi, on ide automatski u finale i ne mora više da se takmiči. Ubeđen sam da ne bi izdržao, da bi već odavno odustao. Devojke, svaka čast. Stala si na GoPro. Posle kažu devojke su slabe. Goci postaje sve teže i teže. Damn, sam 2000 years later. E da, to je diskriminacija. A ne, ukorim ovo, ukorim. Stoje već 20 minuta. Aj, joj, brate, oči me bole! I prelazim u 25. minut. Jedna stvar je sigurna, svi smo iznenađeni. A, boga mi, ne odustajem. Boga mi, Jeca izgubila osmeh. Vratio se. Tražim bolju poziciju. Meni toliko noge bole da ne mogu da se odgurnem. Zvanično smo prešli u 30 minuta. Nije traga od odustajanja. Odjednom dolazi vetrovita oluja. Ovo nikome ne pomaže što tiče balansa. Ove devojke žele da pobede. I daću sve od sebe da pobede. Ulazite u 35. minut. Ne mogu da zamislim kroz kakvu bol prolaze. Mene noga još uvijek boli. A odustao sam prije 20 minuta. Polako se bližimo 40. minutu. Svi smo ostali bez daha. Devojke dominiraju. Sve češće i češće vidimo kako devojke gube balans. I Jeci i Goci se tresu noge. Ja mislim da Goca neće odustiti. Samo po njenom pogledu znam da će sve da nas iznenadi. Oho, Jeca gubi balans, ali se brzo vraća. Mogu samo zamislim. Kako se osjeća? Ja stojim na dve noge, jako mi je teško. Goca gubi balans, Goca gubi balans. Međutim, vraća se. Da se podsjetim, odavno smo prešli 40. minut. Oho, Jeca gubi balans, Goca se osmehuje po prvi put. Nemojte zaboraviti da ima još 2 takmičenja. Međutim, ako sad pobedite, sigurni ste za finale.
Goca bacio štap. Svaka čast, znači. Svaka čast. U prednjem džepu. Aaaa, bravo Jeco! Za mene si pobedila jedan 10 puta, fakt. Des 2 minute Goci izdržala, a Jeca ko zna koliko bi izdržala. Mislila sam da se predam, sad zadnjih par minuta bukvalno nisam mogla više da izdržim. E da kako krenem da duva vetar, onako, mogu ja to. Ja. Nisam razmišljala o tome da se predam, samo me vetar me poljuljao. Nema veze, ponosna sam na Jecu i na Gocu isto, 40 minuta. Wow. Ljudi, vidjeli ste, to je bilo prvo takmičenje. Jeca prolazi u finale, ostaje još 2 takmičenja, ko će pobediti u sljedećem. U sljedećem takmičenju mislim da će biti više fokus na snazi i također izdržljivosti, ali u pretežno na snazi. Ko će izdržati do samog kraja, vidjet ćemo. To je to što se tiče ove epizode, saznali ste, Jeca ide dalje, ali na samom kraju samo jedan preživjeli može biti. Vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovdje. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. A djeco, pada! Nikad ne možeš biti previše bezbedan.